u ime svih, svaki stih, svaka pesma, svaki spot, u ime svega sad što vredi, radimo ovo, brate, jo, pazimo jedni na druge, ništa ne rešava hejt, zajedno smo uvek jači, mi pokorit ćemo svet. Dobrodošli u grupu Otvoreni Balkan, ja se zovem Igor, prezident Velimirović, živim u Nišu, a nickname je Shadow MC, a.k.a. Hopa Daddy. Inače, teo bih da izjavim ovom prilikom da je ova grupa jako dobra grupa. Ono što je Tito nekada učinio, spojio 6 naroda u jednu državu i 3 veroispovesti, to sad mi kao Feniks iz pepela dižemo tu stvar i izbacujemo gore na površinu. Znači, hip-hop povezuje ljude, 4 elementa povezuju ljude. Mi smo se tako povezali sa Balkana. To je bila fora, moj komšija Vlada Brada, koji tetovira, isto mu se firma zove Vlada Brada, me je dodao u tu grupu. Onda su momci tamo rekli, hoćeš neki sajfer da snimaš, mi ovde pravimo neku dobru organizaciju, pravimo sajfere, levo desno, ima tu instrumentala, šta ja znam. Onda kad sam vidio o čemu se radi, rekao sam, wow, pa ovo je tako cool, ovo mi je tako trebalo, jer ja taj hip-hop fazon živim 20 godina i živeću ga do kraja života, bukvalno, jer to ono što nosim u sebi, ono što me inspiriše, ono što mi daje snagu, znači ono, osjećaj vrh, kad čujem rap pesmu, kad radim rap pesmu, hodam metar iznad zemlje, znači ono, u oblacima. To je ono nešto najbolje što postoji i svako mi preporučio da sluša, da se bavi tom muzikom iz hobija, kasnije profesionalno, a grupa Otvoreni Balkan je jako dobra stvar, zato što spaja ljude, zato što širi ljubav, mir, toleranciju, hip-hop, ono, mislim, to je ono vrh, protiv je mržnje, protiv nacionalizma, protiv svega i svih loših stvari koje nas prate i koje su deo naše svakodnevnice. Veliki respekt za ekipu Otvoreni Balkan i grupu Otvoreni Balkan, iako sam ja deo toga, želimo što više da dignemo to na viši nivo, da spojimo ljude, da budemo tu u kolaboraciji sa ljudima koji crtaju grafite, koji prave bitove, koji brejkuju, koji pišu rime, znači to mora sve da bude full. Imamo sa svih strana ljude iz svih država bivše Jugoslavije i onako jedna jako dobra organizacija, respekt što da kažem. Tako, pozdrav za ekipu, ja sam tu ušao onako slučajno, ali zadržat ću se jako dugo jer je to prava stvar. Budite mi pozdravljeni, sve najbolje, Shadow MC od srca za vas. Samo da dodam vezano za grupu Otvoreni Balkan, da je to grupa koja se bavi promocijom manje afirmisanih repera, ljudi koji prave instrumentale, koji crtaju, koji igraju, koji brejkuju, znači sva 4 elementa hip-hopa. I to je to otprilike. Ja sam tu upoznao ekipu koju ne znam, eto, na primjer, mi kada smo radili Cypher, sad da radimo trenutno video, izaći će posle praznika, nas 9 smo oformili grupu, svakodnevno se čujemo, pričamo o svemu, o svim životnim temama, ali ne poznajemo se uopšte, nikome nije video oči, što se ono kaže. Tako da hip-hop spaja ljude. Hip-hop je bukvalno način života, kao što sam rekao u prošlom klipu, živeću do kraja svog života i raditi ovaj fazon, dok je rap način izražavanja, bekstvo, ventil, neki životni, tako da je taj fazon ceo je skroz cool. Još jedan veliki pozdrav za grupu Otvoreni Balkan, voli vas brat Shadow MC.